A ovi momci će već izmisliti neku pesmicu, neku za vas. Živjeli, grlite se, molite se. Dela nazva svaka čast. Evo jedne pesme. I da bude malo više piva u 2017. Tako je! To za bokija. U svetu postoji jedno carstvo. Ajmo! U njemu caruje drugarstvo. U njemu je sve lepo, u njemu je sve lijepo, u njemu se sve raduje. U njemu je sve lepo, u njemu je sve lijepo, u njemu se sve raduje. Tamo su kuće od čokolade, prozori su obalne lade. Tamo zaborani, ovo šta može, tamo raste svako može. U svetu postoji jedno carstvo, u njemu caruje drugarstvo. U njemu caruje drugarstvo. Bravo Čupija! Boga mi, svaka vam čast drugari, drugarstvo na delu. A sada, dragi prijatelji, obratite pažnju, tačnije pogledajte u nebo. Očekujemo spektakularan vatromet. Evo ga! Može aplauz, mislim, stvarno. Svaka čast, odlično, bravo. Evo vaše mikrofon, svaka čast, momci. Idemo dalje. Dana
Jeszcze raz szanowna okazja